Alô, desce o Molenaldi. I u realnom vremenu sve. Za svoje odeljenje ili inače? Pa vidite svoje odeljenje, a i... Vidite, zato kače na fej, ja sam za rekla Jasmini, kačite kod me na fej. Šaljem ja, da, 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 stavlja ona. Šaljem. Pa mislim, da ti to svoje, te. Jes. Ja sam mislio, ovaj Čiča govori. Vreno, opet, tanko i jak nije vodiš. Nije bio hladno. Jovana, je tebi hladno? Nije hladno. Nije. Sanja, je sve u redu, Sanja? Jes. Dobro. A gdje vas ne zaboli ruka? A viš, ostao mi ovaj štap tamo u torbi. Trebao sam na štap da stavim, da. Kasniš opet. Siđi! Ajde bre! Silazi! Dobro, vas tri. Idemo. Thank you.